Najtrofejniji evropski klub Real Madrid želi treću titulu zaredom i 13. u klubskoj istoriji. Liverpool će pokušati da dođe do 6. trofeja u elitnom takmičenju, prvog posle 2005. Finale Lige šampiona. Real Madrid – Liverpool, subota 26. maj, 20:45 na prvom programu RTS-a. Prenos utakmice Real Madrid – Liverpool omogućili su vam Heineken i Unicredit, sponzori UEFA Lige šampiona.